ne soli pamet, znaš. Ti trebaš meni da pomogneš. Tako da... Ajde. Ajde, jedan gušt, da te neću ubiti. Ajde. Tako. Čekaj malo, šta je ovo? Loza. I to je domaća. Pa da je ono peče ko sam vrage. Pa nego, kako nego peče, ono mora da ti... Da ti sprži sve to što te voli unutra, znaš. Žena, a? Žena, kažeš. Šta mi drugo? Šta ti je napravio? Ne da mi mira, prijatelj moj. Gde god da se okrenem, ona je tu. Znam kako ti. Nikako mi nisi za glavu. Daj nek njen glas stalno me prati, stalno. Razumeš? Razumijem. I ja imam jednu takvu. Stvarno? Stvarno. Evo. Taman kad pomislim da sam je zaboravio, ona se pojavi od mene. A koliko god se trudio da je nađem, uvijek me nekako pobjegne. Baš i nema smisla, jel? Kako nema smisla? Pogrešno vreme si na pogrešno mesto. Da ti je moja životna priča. Baš tako. A ti... Ti misliš da će ovo sve jednom trenutku da prođe? A čuje. Ako je stvarno voliš, neće tako skoro. A mogu si da me slažeš? Mogu. To ti je tako. Ništa, stari. Drži se. Aj. Hoću. Čekaj. Si mi rekao i kako se zoveš? Chris. E pa dobri moj Chris. Hvala ti na svemu. Spasitelju moj.